utorak, 3. oktobra, u konferencijskoj sali Čačanskog hotela Beograd, kompanija Viner štediše osiguranje organizovala je događaj namenjen promociji preduzetništva. Predstavljena je knjiga Osnivači, naslednici i menadžeri autora Borisa Vukića, nezaobilazno štivo o porodičnim kompanijama koje pruža dragocene ideje i savete u vezi sa jednim od ključnih momenata za mnoge kompanije, prenosom vlasništva. Čitao sam knjige na temu porodične kompanije, slučajno mi jedna došla u ruke i onda sam shvatio, te 2005. to je bilo rano ovde. Ta tržište još nije bilo zrelo. Znate, tad kad bi izgovorili porodična kompanija, onda bi se mislilo na male zanatske radnje ili eventualno, braća Karić, jel tako? A to nije priča porodična kompanija. Ono što je mene tu privuklo, i onda onako prvo puno čitao, a sad puno radio, provodio vremena i sa osnivačima, s kojima evo 25 godina se družim, a i sa naslednicima zadnjih 45 godina intenzivno. Tu je nastao materijal za knjigu. Prvo u nekakvim razgovorima, koji bi s osnivačima bili u ćošku, kad nas niko ne čuje, onda bi se oni požalili da ne znaju šta će sa svojom decom i s ovom decom otvoreno. Pa onda vremenom bi to došlo da, kažem, iz toga što sam i ja na sve ove godine i naučio, polako razvio, ova metodologija koja je opisana u knjigu je, da bude to, da se hvalisam, ali to je moja metodologija koja je ovde nastala, ovde razvijena pod uticajem ovdašnje prakse i svetske literature. Nakon promocije knjige u panel diskusiji u kojoj su, pored autora knjige, učestvovali Nevena Janković, pripadnica druge generacije u kompaniji Inmold iz Požege, i Ivan Stanković, vlasnik poznate marketinške agencije Komunis, govornici su uz moderiranje Miroslava Alavanje, urednika emisije Moja polisa, pokušali da razmotre odgovore na još neka pitanja i praktičnim primerima prenesu neprocenjivo iskustvo na sve učesnike. Pitanje naslednika u porodičnim firmama postaje sve značajnije kako osnivači postaju sve stariji i počinju da razmišljaju o tome da možda ipak neće doživeti 100 i da će se desiti nešto sa njihovom firmom. Oni imaju tu nekoliko opcija. Mogu da prodaju, ako imaju nekome, mogu da ostave u nasledstvo svojima i zajedno sa upravljanjem, ne samo vlasnički nego upravljanje, a mogu da razdvoje upravljanje od vlasništva. Znači, to su neke opcije. Što se tiče naše porodične kompanije, generalno u nasledstvu ćemo biti dva brata, mlađa i sestra. Sestra i ja smo već prisutne u kompaniji. Na neki način i naše zanimanja su nas navela da se nakon studija u Beču vratimo i radimo na svome. Ja sam po struci finansijski matematičar i tek pre godinu dana krenula sam nakon jednogodišnjeg iskustva van u drugoj firmi da radim u sopstvenoj i od tada su intenzivnije počele te neke, iako mnogi koji nisu iskusili ne veruju da tako nešto postoji i preuzimanje firme deluje kao jednostavna stvar. Postoji dosta obuka na tu temu i druženja sa sličnima nama i eto, već godinu dana intenzivno posjećujem takve dešavanja. Svaki put učim nešto novo i naravno kroz razgovore sa ocem negde usmeravamo naše tokove, kako će i na koji način ko preuzeti firmu, negde spoznajemo dokle smo do sada stigli u toj nameri, a koliko nam je još ostalo. I dogovaramo se sa svojim roditeljima kako bi to trebalo da izgleda u nekoj bližoj, a i daljoj budućnosti. Mora se razgovarati sa naslednicima, ja mislim ovo, da li ste vi zainteresovani, niste zainteresovani, i onda se zajednički napravi neki kompromis. Malo teže nego Kosovo. Otac je tu da sasluša kao i mi njega i da se prilagodi promenama, jer čini mi se da biznis ipak mora doživjeti određene promene i da bi nastavio da živi, svašta se nešto dešava u svetu, tako da ćemo pokušati da budemo u korak sa promenama i da prevedemo tu firmu kako treba u drugu generaciju, zatim i treću, četvrtu, petu. Dosta ljudi, vlasnika firme, ne razmišlja o tome šta se dešava posle njih. Ne shvataju da je groblje puno nezamenjivih ljudi, a onda nekada kažu posle mene potop i ne misle unapred šta će se desiti.
I s obzirom da se sada ta neka prva generacija preduzetnika koji su napravili firme kod nas 90. godina bliži svom penzionom životnom dobu, oni sad počinju da se bave tim šta da radimo sa firmom koju sam osnovao, deca su mi stasala, kako to odraditi. I to je dosta jedna kompleksna situacija gde zavisi od samog osnivača, zavisi od dece, zavisi od ostalih zainteresovanih rodbina od dece, znači supružnika i supružnica, zavisi od toga kakva je situacija sa firmom i nemate jedno rešenje. Suština je da krenete sa razmišljanjem, jer i najduži put je krenuo prvim korakom, da krenete sa razmišljanjem šta ćete to raditi, da budete strahovito surovi prema sebi, da pobedite svoju narcisoidnost i da pokušate da donesete najbolju odluku koja je dobra za sve. I za vas, i za firmu, i za porodicu. Viner štediše osiguranje je prisutnima promovisalo svoje proizvode namenjene preduzetnicima. Viner štediše osiguranje je prepoznao jedan ovakav događaj, da budemo deo događaja. Zbog čega? Ova knjiga opisuje jedan segment naše privrede društva gde se bavimo sa malim i srednjim preduzećima. Nama je negde u našem poslovanju, u našem nekom perspektivama razvoja Viner štediše osiguranja, mala i srednja preduzeća su u fokusu. Tu smo našli neku sinergiju sa ovom knjigom, to je jedan od razloga. Drugi razlog koji je, možda bih mogao da ga stavim na prvo mesto, jeste što smo mi ne samo ovim događajem, nego i nekim prethodnim događajem, mislim da smo i zajedno sa vašom kućom bili smo, ajde da kažemo, zajedno na nekim događajima, predstavljamo se kao društveno odgovorna kompanija. Mislim da je ovo još jedan dokaz da upravo jesmo takva kompanija. Osiguranje nam jeste bazna delatnost, bavimo se osiguranjem, ali su ovo neke stvari za koje smatramo da mogu da budu i jesu jako kvalitetni i mogu da daju neki veliki doprinos našem društvu. Pored ovog događaja, malo pre sam pomenuo, mi smo bili deo nekih akcija, bilo je sportom protiv dijabetesa, pa neki organizovali nekih sportskih časova u nekim raznim osnovnim školama, bilo je preko 70 škola u Srbiji, gde smo upravo pokazivali tu neku našu drugu stranu, ne samo proizvodnu stranu u smislu kompanijsku, neku stranu gde se bavimo poslom koji se bavimo, nego i neku drugu tu društveno odgovornu kompaniju. A danas smo ovde, kao što sam malo pre rekao, zbog segmenta koji se odnosi na mala i srednja preduzeća, prepoznali smo to kroz ovu knjigu, kroz današnjeg, da kažemo, domaćina na ovom događaju. Mi smo htjeli da budemo deo tog događaja, našli smo neki svoj interes i mislim da smo napravili pravi potez današnjim prisustvom na ovom događaju.